Ćao ljudi, danas jedan malo drugačiji video. Johnny je skoro bio rođendan, tako da sam rešio da ga obradujem jednim malo zakasnelim poklonom. Johnny kasnije treba da nam dođe na kafu. Što se tiče poklona, G502, ovog puta wireless, 2021. godina, telefoni uskoro neće imati port za kabel, sve će biti wireless, tako da može Johnny da pređe na wireless miš. Prvo ću da ga testiram i da snimim kakvi su utisci, a posle čekamo Johnny-a na kafi. Fancy. Znači, baš lepo pakovanje. Posle onog mog Razer Basilisk X Hyperspeeda, jedno pakovanje koje je urađeno izuzetno kvalitetno. Tu je odmah miš, torbica. Torbica ima 2x4 i 4x2 grama. To su znači tegići za dodavanje težine mišu, ukoliko imate potrebe za time. Inače, miš ima 114 grama, dok žična verzija ima 121 gram. Ovo je neki poklopac, kabel za punjenje, mikro USB, Logitech nalepnica i ovo su sve knjižice Keep Playing. Što se tiče povezivanja miša, gde sam stavio torbica, u torbici pored ovih tegića dobijete i USB, to jest ovaj dongle za povezivanje miša. Takođe, miša možete povezati i preko kabla i kad vam nestane baterija možete povezati kabel i koristiti ga tako. Takođe, postoji još jedna mogućnost povezivanja ovog miša, to je Logitech Power Play. To je podloga koja puni miša dok ga koristite, tako da nikad nemate potrebu za punjenje, ona se samo upali u USB i puni vam miša sve vreme. Međutim, cena te podloge je ista kao i cena ovog miša, tako da detaljne specifikacije o mišu možete pogledati u videu u kom je Johnny govorio o žičnoj verziji, jer oni su vizualno potpuno identični. Dole ima ovaj magnetski poklopac gde se stavljaju tegovi. Ovde se miš pali, svetli. Znači, svetli isto kao i na žičnoj verziji, Logitech logo i ova 3 crtice zapravo sa strane. Što se tiče trajanja sa jednim punjenjem, ono je od 48 do 60 sati, u zavisnosti od toga da li vam je RGB upaljen. Ovaj miš ima isti senzori kao i žična verzija miša, Hero senzor sa 16.000 DPI-a i 11 dugmića koje možete programirati u Logitechovom softveru. Razlika koju sam odmah video u odnosu na žičnu i bežičnu verziju je scroll. Naime, ovde je scroll ovako šupalj, deluje dosta lakši i ima gumu preko, verovatno zbog boljeg gripa. Međutim, moram da primetim da je kod žične verzije točkić nekako čvršći i meni lično deluje dosta kvalitetniji i dosta lepši ovako pod rukom za korišćenje. Ništa, idem da testiram miša i poslije ću da kažem svoje lične subjektivne utiske vezano za samo korišćenje miša. Ono što mogu da kažem za miša, nakon što sam se izigrao, definitivno ga preporučujem. Moj miš je nešto malo lakši, to je zapravo razlika svega 7 grama. Meni je bilo teško recimo da se naviknem, jer sam se već navikao na taj osjećaj kad mogu da ga podignem brže, ili tako da sam nešto malo sporiji bio s ovim mišem, ali taj osjećaj zapravo kvaliteta u ruci je stvarno sjajan. Ako hoćete detaljnije da saznate o ovom mišu, pogledajte video u kom je Johnny opisao Logitech G502 Hero sa samo žičnu verziju. Sve to važi i za ovaj, s tim što ja koristim wireless miševe i definitivno taj osjećaj da nema žice meni je uvek nekako oslobađajući i
neko je miš sam po sebi lakši, slobodniji i sve to, tako da što drugo da vam kažem nego definitivno preporuka za ovog miša. Kao i u svim videima do sad i u ovom videu giveaway, poklanjamo vam Valheim, nova igra, sandbox tipa Minecraft i Albion recimo. Ko voli, sigurno će vam se svidjeti ovaj game. Što se tiče uslova za giveaway, od ovog videa ćemo promeniti malo format, neće više biti komentar i subscribe pa izvlačenje, nego ćemo ostaviti u opisu Google formu, popunite Google formu ako ste zainteresovani za ovu igru i mi ćemo izvući pobednika. Ostala nam je još jedna stvar, a to je da vidimo kad Johnny dolazi. Dogovorili smo se da dođe danas na kafu i da mu dam poklon. Sad ću da ga pozovem da vidim da li dogovor ostaje. Ne vidim što ne bi, ali... Halo? Brate, šta radiš? Gde si? Evo ništa, brate, blim tu nešto gejbi. Jel ostaje dogovor za danas dolaziš na kafu? Da, sad ću krenem za neki minut, brate, tamo sam se spremao te zovem. Ajde, brate, čekam te. Ajde. Ćao. Ćao, brate, ćao. Ništa, čekamo Johnny-a. Evo ga, Johnny zvoni na interfon, idemo da ga sačekamo dok se popne do gore. Gde si, brate? Pa ne brzimaš, šta hoćeš od mene? Ajde, brate, imam iznenađenje za tebe. Upadaj. Kako bi iznenađenje, bre, znaš da ne volim iznenađenje. Ma hajde, bre, ko ne voli iznenađenje? Zašto mi snimaš to za YouTube? Pa, može na YouTube. Jo, brate, ću izađu na televizor, a? Će izađeš, brate. Oj, bre, šta si radio to? Sad ću da vidiš, ajde pokažu ti. Čekaj, samo ruke do tebe, brate. Oj, bre. Izvolite. Gde je iznenađenje? Čekaj, bre, polako. Sedi, bre, snima nešto? sedi. Naravno da sam snimao, bre. Ajde. Šta si radio, šta si? Joj, bre. Evo, brate, zakasnili rođendanski poklon. Dobrodošli u 21. vek, brate. Hvala, brate. Lightspeed wireless. Brate, bežiš. A? Kako je to skoplo, bre? Brate. Inače, snimio sam, brate, video, možemo da okučimo na... Za njega? Za njega, da. Stvarno? Tako da već sam ga otpakovao, već sam ga isprobao. Ma neka si, nema veze, brate. Od onih 70 miliona klikova već sam potrošio jedan broj. Koliko? Ne znam, nisam broj. Brate, gledaj. Da, pa to je to, potpuno identično, brate. Samo je wireless. Pa da. Gde? Aha, gore. Tako da nisam mnogo stvari pričao, ima u tvom videu u onom, samo sam neke razlike naglasio i to. Dobro, da, oni su isti manje više, nema tu šta, da. To je to. Kako je dobar, brate. Oni su isti, samo je taj bolji, što ja volim da kažem. Oni su isti, samo ovaj nema kabel da se udariš o njega. Da. Čekaj, da vidimo šta je. Viš što je lepa ova torbica, brate. Drugačija je od one. Bro, ma ništa šta sad, kakva kafa, brate, idem gajbi ovdje da igram nešto. Pa tu, aha, kabel, nalepnica. Tako je, Logitech fanboy. Nice. Pa dobro, isti je kabel, u stvari, sad kad pogledam. Bukvalno, to je taj braided, potpuno isti kao Da, potpuno isti, samo njega možda izvučeš iz miša, zapravo. I onog možda ga izvučeš, ali možda ga uvučeš. Ako ga jedno izvuče god. Strava, dobro, ovo su uputstvo. Kaži nešto ljudima. Šta kažem, brate, hvala tebi. To ću da kažem ljudima, hvala. Samo mi je kupio poklon za rođendan, jebote, vi što je dobar, brate. Isti je zapravo kao fizički ne vidim nijednu razliku. Scrollem možda malo, dobro. Ok, to ću da vidim kad dođem kući pa ću detaljno, ali evo šta ja kažem. Nađite drugara koji ima istu strast prema tehnologiji i tehnici kao i vi i dobijat ćete ovako divne poklone. Hvala ti, brate, stvarno. Čekaj, bre. A dobro, ti si već sve snimio, jesi to rekao? Da, ja sam već sve snimio. Lagan video, Ove nedelje, samo uživo. Lagan video. Pozdrav svima, ćao. Ćao.